Evo sad svima, da ne znam, ja sam samo tišao. Kako si nadovoljila mamu da dođe? Morali su isplatili dobre pare. Šta radite? Ništa, evo, ješ, sveti mi se dobro. Te boli ovo? A boli me. A? Gdje si kraljice moja? Što si se zbunila, ljubičice? Jeli? Ajde, spusti dole, te boli. Nema veze, neću. Gdje ti kako ste? Pa ti je otaklo. Otaklo. A piješ nešto kad ti je zove? Pa pijem, ne ulite. A, nisi očekivao ti da će da uđe? Nisam. Kad sam negdje uđe, da te nema iznervira se. Vidjela sam. I odmah sam svikao. Što se nisi snimila? Gdje si ti, budajiću moja, moram? Jeli budavica, hoćeš da mi kažeš nešto? Hoćeš da mi kažeš nešto? Matkica? Hoćeš da mi kažeš? Hoćeš da mi kažeš nešto? Pa što ćeš, nema. Šta je na ovo? Pa nema ništa, sve po staro. Pozdravili su te mama i tata, to ti kažem, zabrinuli su se, svi smo se ono, otkinuli ono noć. Pa vidjeli kako ali dobro su. A da, kad se penješ, brate, po stolu, čovjek od 2,5 metra. Rekli su mi da manje psuješ. Tata tvoj je rekao, znaš već. Ma, brate, smanji. Pa nisam ja pao što sam bio pijan. Dobro, gledala sam ja sve, znam sve. Kontrolirala se to tu. Tetka te pozdravila puno, sve je super. Samo su mi svi rekli, i ono, prestani psuješ, nemoj te da se kuneš, ono, toliko. A da, to ne mogu molim više da objašnjavam. Znači, nemoj, molim te samo to da radiš, to sam ti rekla milion puta, ono. Znači, ma, to sam jednom uradio, neću više da molim te. Ne padam. Znači, ni u krunu, ni u koga, bolite uvo, šta god daje, znači, samo nemoj to da radiš. Znači, to je najodvratnije. Samo kako je, šta je. Najodvratnije, dobro. Napravi se od okolica. Dobro, ne opreći se, okej, sve kulo. Šta radite još, kako ste? Dobro smo, ništa. Malo smo kod mame, malo smo u stanu. Molim se, Čeo. Šta je tamo s Stepanicama? Pa, dovoljno, zatvoreno je ovaj bio, sa Borisom s Petrovićem došli sad. On ti poslao ovaj buks. Šta rade on? Otkud je on i oni šta? Pa, jedno bio otkaz, pa smo se čuli. Znaš, rekao je Janjuš da ću da dobijem otkaz. I onda sam ih ja iscimao to za ovu poruku u video, pošto nisam htjela da se snijem, rekao bolje mi njih da iscijam. Dobro. I onda Karolić kao, de ću, šta ću, rekao, ono, samo za njega, ono, kao ortacije i to. I onda on prihvatio i onda sam ih pokupila sve i u stanu i to i tamo. I mene su molila, nisam htjela. A pa, zato što sam znala da će dođem ovdje. Javili su već bili u Davićeš. Mače, ti budaj, otkad nismo bili zajedno, sjećaš? Da. Tatamo.